Moj broj jedan je moja mama. Žena koja uvek brine o meni, žena koja mi je dala, pružila mi je sve. Ali od svega, najviše što mi znači je njena neizmerna ljubav i podrška. I kad, ne znam, i kad nije tu i kad sam daleko, ja imam eto utisak kao da je ona tu pored mene. Znači, ne viđam. Stvarno... E, mama. Ajde, zvaći te, snimam nešto sad, može? Ajde, ćao. Za nas, broj jedan ste vi. MTS, tvoj svet.